Ja sam sa Tijanom razgovarao. Želio sam na kraju da napravim malu digresiju, ali da u osnovi ovog panela bude muzika. Sociološki taj pristup. Gledam vas, divne ljude koji pravite dobru muziku, znam kako živite, kako se borite. I gledam onu drugu stranu. One koji silaze sa aerodroma, nose to i to, da li plaćaju porez ili ne plaćaju i tako dalje. Šta želimo? Kakvo društvo želimo? Kakve ljude želimo? Hoćemo li slušamo Neverne bebe, Tijanu Bogićević ili neke druge? Hoćemo na ti. Kada si bio za Novu godinu, bilo je pun trg. A u piljarama, prodavnicama, slušao se bila mi i narodna muzika. Gde smo to mi, Milane moj? Pa negde smo zalutali po zakonima tržišta. I ja se bojim da je taj proces neumitno nezaustavljiv. Zašto? Zato što danas dominira jedna potrošačka psihologija i jedna psihologija kič kulture, nešto se tiče muzike, nego stila života. To. Naši životi u principu su se sveli na kič kulturu koja samo funkcioniše na površini, a nikako u dubini. I ta površina ne donosi više ni empatiju, ne donosi ni mogućnost da čovjek čovjeka pogleda u oči, ne donosi mogućnost da ikog išta interesuje osim sobstvene sudbine koja je vezana opet za subjektivni interes. Tako da se bojim da smo mi na jednoj stramputici, civilizacijskoj stramputici, i da kompleta ta stramputica nas vodi sve dublje, a imaće za posledice mlađe generacije koje će imati strahovite probleme da se konektuju sa suštinskim vrednostima. Vrednostni sistem je toliko oboren da mi više nemamo nikakvu vertikalu, mi više nemamo, došlo je do urušavanja autoriteta, došlo je do srozavanja svih mogućih vrednosti koje su krenule negde sa zapada, moram to da priznam, jer sve što smo mi uvezli kod nas se mnogo više vidi, zato što smo nekako siromašno društvo, pa sve te stvari izlaze onako ogoljeno, oni stave bele rukavice i onda nam glume da je to sve kod njih fantastično, na jednom fantastičnom nivou, u stvari su sve to smislili neki bolesnici koji vode ovu planetu u neki ambis. Ja lično ne volim da govorim o muzici na taj način. Svakako, to što ti kažeš, se bavi tom vrstom estrade i dolazi sa aerodroma sa tim koferima, on nosi svoju sopstvenu nesreću. Ja znam masu tih ljudi. Oni su jako nesrećni ljudi. Prvo, nemaju strast u odnosu na muziku. Drugo, ne vole svoj posao. Treće, jedva čekaju da se završi taj njihov nastup, samo prebroje pare i da kažu, zaradio sam toliko i toliko. Mi, 3 dana pre koncerta, mi imamo strast, uzbuđenje. Mi imamo slike, hiljade ljudi koje stoje ispred nas i želimo da im promenimo stvarnost. Želimo da u trenutku ta sinergija postane posebna, da taj trenutak promeni, makar u mikrosvetu, nečiji život. I ja kad kažem ono, kad mi kažu 30 godina karijere, ja kažem, vidim samo jednu stvar, to su lica nekih stresnih ljudi koji izlaze na naše koncerte, koji mi su promenili. Sašta je jedan projekat koji ima radni naslov Kakvi ljude obrazujemo. Od vrtića, osnovne škole, srednje škole i dalje. I onda se čudimo zašto je u Pirotu onaj čovek upucao ženu, zašto se tuku, zašto se deca
misija vaša ide u onom pravcu da, da upravo to, da, da imamo dobre ljude, da imamo ljude koji znaju šta slušaju, a kad znaju šta, kaže mi šta slušaš, da ti kažem koliko vrediš. Vaša borba u ovom trenutku je borba Davida i Golijata. Pa jeste, ali mi se borimo... U onom krajnjem slučaju, kad te pitam, Piroćanci kažu, ja ubav, ti ubav, a kvoče večerama. Da. Razumeš? Sve se slažem, ali kako ti kažem, i pitanje sobstvenog izbora je negde ono... Naša, ali ula, izlazi naša, od nekad. Naša individualna odluka koja korespondira sa našim suštinskim idealima. Tako da ne mogu ja od sebe pobegnem, znaš, ne mogu ja da, da, ne, ne mogu ja da prodam veru za večeru. Znaš, ne može meni ono, to šta ćemo da jedemo večeras, ja sam čuo na ovom panelu, svi kažu, imamo radnike, imamo plate, pa moramo plaćati, pa imam ja ljude koji sviraju, pa moram da im dam plate. Plaćaš poreze. Plaćam poreze, moram da im dam plate. Pa jel zbog toga svi treba da sviramo tu neku muziku koja je ono najprimitivnija moguća, da bi rekao je sad imamo da večeramo, pa nećemo. Pa znaš kako, mi ipak formiramo i ukus nekih mladih ljudi, formiramo i stil nekih mladih ljudi. U moje vreme se kroz muziku jako profilisalo ko gde pripada, na koji način i ko formira kakve grupacije. I onda su te neke grupacije koje su zasnovane na, na toj nekoj muzici koja je davala i vrstu poruke i vrstu ideje, onda su se stvarali neki ljudi koji su kasnije kroz život imali vrlo ozbiljne, sposobne trenutke sobstvene lucidnosti u odnosu na opšte potrebe i opštu zajednicu. A danas se sve svelo samo na moje. Ako ja ne mogu da profitiram, ne interesuje me. Ako ja nemam interes od nečega, ne učestvujem u tome. I ja sa muzikom želim da dodirnem ljudsku dušu. Kad dodirnemo ljudsku dušu, mi smo napravili najveću misiju koju nam je Bog dao. Zasnovano na talentu, znači ne zloupotreba talenta, nego upotreba talenta za opšte dobro. Da li mi imamo kuće, kola, bazene, to nikog ne interesuje, nikog ne treba da interesuje, niti mene interesuje, u krajem slučaju kao čovjek koji piše muziku. Tako da idemo mi svojim putevima, pa gde se sretemo, srećemo. Manifestacije koje ste napravili, nadam se da se vidimo još neki put. Uživajte večeras, imate još dva fantastična benda iza nas, a sad ćemo probati zajedno da pevamo. Sve manje u odnosu na ove druge? Pa manje zato što je uvek zavodljivije raditi stvari koje ti donose... Ili pisati kako neko voli. Koje ti donose nešto što ti misliš da ti u trenutku daje neku referencu. Ili novac, pogotovo novac kao statusni simbol. Jer danas ti je glavna stvar samo da vidiš ko izlazi iz Ferrarija, ko se parkirao sa nekim besnim autom ispred nekog kafića, ili koja starleta je obukla kakvu haljinu, a u principu niko ne vidi da nosi te naočare, ima dve modrice ispod oka i da u principu je debelo platila to kako se obukla. Tako da svako neka živi svoj život, daje svakom pravom život, mi ćemo se boriti da ljudima poboljšamo estetiku života i to mi je suština svega. Ajde, morate, pitam za kraj kao Piroćanac. Jeste zadovoljni vraćate iz Pirota? Jeste zadovoljni vraćate iz Pirota? Kad radite da. Koncerte, je vam puna duša kad se vraćate? Kako reaguju Piroćanci? Da ti kažem nešto najpoštenije, ali ovo je stvarno najpoštenije. Mi kad krenemo na jug Srbije, mi smo najsrećniji. Ali iskreno ti ovo govorim. Zato što misli da ta naša muzika nekako dopire od tih ljudi. Ulazi u dušu. Ulazi u dušu. I da ti ljudi nisu izgubili dušu i da nisu otišli, mislim, na stramputicu neku po pitanju tog suštinskog doživljaja, znaju šta žele i znaju gde to dobiju. Tako da naš koncert u Pirotu i letos i nadam se, zimu se za novu godinu, a nadam se da ćemo uskoro doći i da promovišemo ovaj novi album koji je izašao.
Tako da jedva čeka dođemo u Pirot da opet izađemo pred te divne ljude. Dan posle toga smo sedeli sa 5-6 ljudi ono nekih slučajnih, ovaj kad smo pili kafu, svi su bili impresionirani, mi smo bili impresionirani gostoprimstvom. Jedva čekamo da dođemo u Pirot. Ja sam bio impresioniran. Hvala ti brate, pa hvala se vidimo ponovo. Hvala i tebi. Dajte molim vas jedan veliki aplauz za velikog majstora gitare, Saša Neđelović, Rađa! Ovo je naša zajednička kuća za spas. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde.